Cvrčak i mrav. Bila jednom gospođa Cvrčak, koja je po čitav dan pevala. Leta je provodila tako što je svoj lepi glas nudila svakom ko je hteo da ga čuje. Često su je viđali kako srećna i radosna peva među cvećem. U njenom komšiluku živela je gospođa Mrav, koja je bila njena sušta suprotnost. Nikada nije pevala i po čitav dan je radila. Samo je mislila na to kako da sakupi dovoljno hrane za zimu. Čas bi jurila crve, čas bi žnjela pšenicu i raž. Strpljivo je svu hranu prenosila do kuće i skladištila je. Gospođa Mrav je znala da ih čeka duga zima i da će joj trebati mnogo namirnica. Gospođa Cvrčak posmatrala je gospođu Mrav kako svakoga dana ide tamo dok je ona uživala pevajući. Prošlo je leto i došla je jesen. Gospođa Cvrčak je i dalje bezbrižno pevala. Jednom prilikom gospođa Mrav ju je upozorila: ako ne budeš počela da pripremaš hranu za zimu, umrećeš od gladi. Ali gospođa Cvrčak joj je odgovorila kako ima dovoljno vremena. Tek kada je stigla zima, gospođa Cvrčak je shvatila kako nema dovoljno hrane da prezimi, a da se na poljima više ništa ne može pronaći. Tada se setila gospođe Mrav i počela je da zamišlja kako se gosti svim đakonijama koje je dugo sakupljala. Pomislila je kako možda ima i viška, pa je odlučila da ode kod nje i zamoli je za malo hrane. Kada je gospođa Mrav otvorila vrata, gospođa Cvrčak je rekla: dobar dan, kako je vaš ambar pun zaliha. Htela sam da vas zamolim da mi date nešto hrane da preživim ovu zimu. A gospođa Mrav joj je na to odgovorila: da dam ono što sam teškim radom prikupila. Upozorila sam te, trebalo je da napraviš zalihe. Ipak gospođa Mrav imala je dobro srce i pomogla joj je, a gospođa Cvrčak nikada više nije načinila istu grešku. Kraj priče.